slučajevi. Grob do groba. Nekad izađeš samo te saleću, sad došlo vreme, nema dobog frajera. Katastrofa. Smaranje. E, čao, deco. E, otkud ti? Evo, izašu, mama. Ovo je ortak od Bikicinog burazora. Ćao, ja sam Janja, kako se ti zoveš? Marko. Ću te pljugu. Nemoj mi reći da pušiš. Da. Barem. I narkomančin. Da, mogu da ostavim kad doćiš. A, jel, ajel se vi sad. Kako to miš sad? Pa sad. Sad? Sad. Nema problema. Vidi ovako. Evo ti ova pakla. Ja neću kupujem novu. Zapitao sam ti broj. Ti me zove da vidiš da li kriziram. Aj, vidim se. Koji lik? Ja ovu liku gomelu gluposti u životu nisam čula. Nije nezanimljivo. Vidjet ćemo, jeste vi pohađali pači u školu? Nisam. Tišina, šta vi znate o GeForce-u? Pa on je korporativna framing moj groovy. Gospode Bože, da li vi znate šta je kućište kompjutera? Znam te kućica gde živi kompjuter. Sve bolje od boljega. Šta ste vi do sada prodavali? Sve uglavnom korporativno. Bože, devojko, da li mislite da je dovoljno da dođete golih butina i da dobijete posao? Sad je dosta. Ma, izvini, moraš. Šta moraš? Ovo! Izvinite, gospodine. Ništa, ništa. Ma kako ništa, udari me, čoveče? Pa preterala si malo. Sirija, Damask, glavni grad. Kad sam bio ja u gimnaziji... Nisam znala da je u Siriji ima begaljice, da tamo imaš rođake. Ti nisi normalna. Sad si počela trguješ sa ljudima, odmah da si došla da ga odvodiš odavde. Ma neću da ima ništa sa njim. Mi smo intelektualci, možda čovek ima eksploziv. Halo? A jesi gladan, Milosave? Pa hoćeš da jedeš, a, mam? Da. Nema problem. E, šta ti ostavi to? A što si takav, daj mi te cigare. A gde su papilote, želizne tanje, reši našla predmete sa spiska. Pa ništa nema da viču, onda nema. Onda nema čemu da razgovaram. Pa tražim Jovanoviću, pa tražim jo. Ćao. Šta je? Nemoj da zaboraviš da voliš onaj kompjuter ako misliš da se zaposli. Uvali sama. Vera! Hoću, šta se dereš? Obožavam te, ma! Znam ja tu ljubav. Ama, Mićo, čoveče, ne dolazi u obzir. Direktore, moramo da idemo u korak sa tehnologijom. Na kompjuterima samo skidate pornografiju. Sigurnosne kamere sam papreno platio, nemamo njih nikakvu vajdu. Do juče se nizama sljeljava od lovku, a sad ne možeš bez Windowsa. Pa slabo cenite svoje radnike, a i malo nas plaćate. Ma koliko vas cenim, dosta vas i plaćam. Ajde. Vrata! Izvinite. Ja. A ste vi prodali stan onom razbojniku? Gospod Petrović nije razbojnik, on je naš dobrotvor. Ma sram vas bilo. Što? Ovdje ima toliko vlage da ribicama ne sipam vodu u akvarijum. Bolje da napusti kuću prije nego što se sruši sama. Moj deda je ovdje lepio od tapeta, ovdje sam se rodila, ovdje ću da umrem. I umrite, ja neću. I gde ćete da živite, baš me zanima. Gospod Petrović je obezbedio smještaj hotelu prije što sagrade stan, i to kakav stan. Džakuzi, klima, sateliti, sponzori, senzori, radar i sve. Ste potpisali ugovor? Ne, ali nam je dao časnu reč. Jovanović, vi trebali da živite 1000 godina za sve terapije koje su vam potrebne. I gde je lokacija? Deponija. Ali kad sagrade kuću, napravit će ekopark. Vi će zdali stan u centru za neku nepostojeću kuću. Nepostojeća, ali sa džakuzijem. Pa kakve džakuzije, šta lupetate? Siguran da nije bila crna. Ma kakva crna, što? Ne volim crne mačke, još danas ne, petak. Ne, štitar, jel mogu Petroviću da vam poljubim ruku? Može, ti razgovaraš ovima? Upotrebio sam sve svoje moći, ali neće da popuste naročito na Vera, jel mogu da idem? Ajde, Vera, tako znači. A nemoj mi stajati s desne strane, molim te. Sve ćemo mi ovo lepo da srušimo. Dole kockarnica, gore javna kuća, staklo, zlato, mermer, plus gusle, milina. A hoćemo stanu da im damo stanove? Šta lupetaš, kako je stanove, spravo to sve u kamp prikolici gotovo. A nemoj mi stajati s desne strane, jedno mačke! A ti nećeš više? A lažderaš krmaču, kolika si ima da dobiješ popust na grupne posete? Janjo, dušo, nemoj tako da znaš što je mama rekla. Nemam pojma o čemu. O majinom povećanom apetitu. Šta mi povećano? Apetit? Ništa, dušo, samo ti jedi. Jo, kolika si, ko će te toženi tako debelo? On neko bude umeo da cijeli ono što je unutra. Šta unutra, da nisi trudna? A s kim da trudniš, čips? Nisam trudna, Miće, nego se osjećam seksi, frajer, voli kad malo ljulja čačkalice.
Kako mislite nema para? Nema, nema para, neću prodaja stani gotovo. Gospođo, vi stojite na putu progresu. Mesto vašeg čumeza ovdje će da nikne mala koncertna dvorana plus kreativna igraonica. I kockarnica i javna kuća. Ne lupaj, ne znam mali detalje projekta. I kockarnica i javna kuća. Petrović, kako je to pregovor? Kako napravite, šta ima? Hoće da nas prevari, eto šta. Kakvi, Mićo, šta neko ste novi auto, kabriole, talu, fele, bilo sam stogobika, metalik, čuči. Čuči, ali da bude dvose. Pa dvose nego šta li, gospođa Verane, da se ti reče, Buco, nov kompjuter. Šta će mi kompjuter da zaglupljamo, nove cipele bi mi dobro došle, plus neka žešća marka, doće ga banali. Dođe ga banali zbog majke, će da budeš takva dronja. Pa ti si ne Janja beše, šta bi ti? Da se udam za Luku. Pa kako bez miraza? Pa tačno, nema pa zašto nas ujede. Zajde, zatvorite vrata, bagro jedna. Šta deraš? Vidite šta ste mi napravili? Pa ne bi vam sad prodala stan, pa crkla ovde. Lako razmislite, ko žurio vrat, slomio. Pomeri se smesta, pomeri se smesta. E, tako. Pa Vera, kad te molim. Ne! A što, mama? Ne! Žena, što si stisla, daj da prodamo. Ja, nikako ne mislim da u pitanju prevara, dvosedi, garderobe, avioni, kamioni, to svi zove džubre. Ostane, ne dam ti novim pričinjima kada ćemo, pa makar crkla. Ljudi, nema teori, šta da radimo? To je rok, nemoj. Što je normalno, pa da dobijam zbog budale. Kako ne popušta? Sve smo pokušali, molili, kumili, pretili. Rokljive oči, rokljive oči. Nešto moje, da nije ona možda rođena 13. na mali utorak. Jeste, 13. na mali utorak, otko zna? Osetim. Pa čoveče, nećete vas da sada odustane. Ma kako odustajanje ni govor? Šta se vas dvoje domunđavate? Miću ulazi unutra, čuš šta ti govor? Nema odma nego brzo! Neću da prodajem stan Petrovića, jeste razumeli? Biće nešto, biće nešto. Povuci se za uvo, povuci se za uvo. E tako. Evo, vidiš, no stvarno čoveč. Šta ti kažeš, Miće? Pa veliko. O tome ja pičam sve vreme, a Maja dupe ti ko karte sveta. E, jebi ga jedno, da će niko ne obraća pažnju na mene. Pa nije meni žao da jedeš, ali smanji malo, sva si se pretvorila u guzicu. Ma boli mi bruvo, gde će mi kreteni? Jel ovde? Jeste, pa gde ćemo? Ma na prvi, Petrović rekao da su iznad ovih problematičnih. Ovde su ovih problematičnih. Gde ste vi pošli? Radimo, gospođo. Šta radite? Džumbus. Takav džumbus. Evo ovako, prvo ćemo kockice, pa Viktore, pa na male goliće, onda ćemo da duvamo. Jel' Vera, šta ćete duju? Kuku, meni. Jel' vidiš ovo? Vidim. Jel' ti sve jasno šta se duva? Jeste, fuba. Nisu normalni. Znači, da nas izlude, da nas nateraju da prodamo stan, oni su isterevači stanara, neće uspeti balamanci, jel' tako? Pitam, jel' tako? Šta je tako? Znaš, Vera, u životu postoji... E, dosta, mogu te slušam. Izvinite, gospodo, trening ovde kod vas. Kakav trening? Waterpool. Kakav waterpool? A da, da, rekli su gore. Šta će da igra i waterpool? Kako nema i bazen? Neće nas vala istereti, ne bile ja vero. Ja! Šta je bilo? Pogledajmo u kupatilo! Čekaj, sagradili bazen. Ovdje gledam trening. Niću, šta je ovo? Izgleda bušilica. Gde? Ovi gore. Pa šta čekaš brzo na hodnik, pati osigurače. Evo, evo. Požuri, probiši mi uši. Pa čupat ću sve osigurače. Oni meni da vilene noću po kući, ne može čovjek da spava od njih. Vera, šta je bilo šta urlate? Me uključili bušilicu, hoće da nas isteraju, poslala sam Miću na hodnik da iščupa osigurače. A, evo ga, bravo, Mića. Ajde, šta ćeš sad, Petroviću, idiote? Vera, počupo sam sve osigura. A, lali, Vera. Profesionalci. Izgleda imaju agregat. Jeste se umorili? Ja sam sa mnom, čoče. Ajde mi sad lepo u kući, glasite nešto, pa ćemo posle sve ispočeti. Nećete, gde ste pošli? Moramo malo da se odmorimo, gospođo, imamo i mi dušu. Pa zostane muziku gore. Pa ne možete da spavate, vidite, ova će pesma stala ovako, završi se ponovo, završi se ponovo. Bolje se mi lepo pakujte. Pa nećete mi vas sudite sa malo vaterbola, futbola i burgijanja, nigde mi ne idemo. Dobro, gospođo, ali da znate, niko nije izdržao dulje od 3 dana. Idem ja da se istuširam, vete mene brzo. Što sad rade? Seku drva motornom testerom. Stoka jedna. Čuti, ba su prestali da bacaju petarde u hodnik. Vera, nema ničega u frižideru, ona im ostruje sve srpu s tebe. Dobro. Ma je u fazi kad jede malo više. Malo više, Kiću, ona ništa ne ostavlja za sobom. Kako si se da mi porastu s takvu ishranu? Ne možeš tako da je vređeš, to mora delikatnije kako da se delikatnije? Kaže. Pa na primjer da kažeš da izgleda sveže. Sveže, jel? Sveže! Dobro, idem da joj kažem da izgleda sveže kao svinja. Da se nisi usudila! E, ti vidiš ko je Janja idiot. Vidim. A kako ti ja danas izgledam? Ti izuzetno sveže.
Pa ja došao ti pomognem, a ti me vređaš, ja, Kiću. Ja, čekaj, potpuno mi izludeli ovi isterivači stanara. Ajde, pomozi, Kiću. Sa srce si me ujela. Izvini, molim. Dobro. Znači, znamo da je Petrović sujeveran i pokvaren. Jeste. Imam rešenje. Vredi. Ma kako ne vredi? Moju drugu svekrvu je to oteralo u grob. A i ona je bila sujeverna i pokvarena. Kako ide, će skoro da izlaze? Biće, krenuli smo lagano, pa sad zagrevamo. Koliko će da potraje to? Koliko mora, ali kad jednom izađem, neće se vratiti. Oguraj to, malo. Čale, daj 100 evra za hamburger. Hamburger danas se postoji. Vidi ovo, gospođo, šta radite vi tamo? Premeravam nešto. Šta premeravaš, majke? Ja sam iz arheološkog zavoda, kaže, ima ovde ispod neko rimsko groblje. Kakvo groblje? Rimsko, rimsko. Kako rimsko, ne razumem? Pa nije obično, kažu, saranjivali ovde neke ubice, lopove, razbojnike. Nije valjda. Sad se žale stanari, kao pojavljuje se nešto. Šta se pojavljuje? Ma gluposti, mada činjenica da je bilo 2 samoubistva i 3 ubistva u poslednjih 5 godina od kad se kao nešto pojavljuje. Štivo, 2 samoubistva, 3 ubistva? Evo, na primjer, umro neki Jovanović iz Čista Mira i sad se kao pojavljuje. Ko se pojavljuje? Jovanović, jedan mali ćelavi debeli. Ima ovako, ko su se sve ovako? Aha, jesu. Mi smo kupili stan od njega. A, on mrtav godin, ono stalo od njega neko kupuje stan. Ej, izvini, moram nešto iza. Šta je bilo, ćale? Šta mi se slošilo? Stvarno ne razumem da vi ne znate ni jednu reč na latinskom. Pa nismo učili u školi. Pa ja sam znao, sam sve zaboravio. Meni je ovo bez veze. Mjesto da sedim u dvosedu i razmišljam o tome kako da smesim Petroviću. Daj me. Ne može. Setila sam se. Pa jednu reč na latinskom. Ne znam otkud znam. Noću ne znam. Pa ima nešto noću, miševi mačke, ne znam šta. Miševi mačke, ovde je bilo rimsko groblje. Pa rimsko groblje, šta ima veze? Ma ne prodajem stan. Gospođe, samo da vas pitam, da li ste imali vi neka zagrobna iskustva? Kakva zagrobna iskustva? Pa ono, duhovi, znate. Ma nemojte vi sad, molim. Kako mislite i ja? Pa ovde svi nešto lupetaju, kao pojavljuju se rimske duhovi, ne znaju srpske, ali znaju latinski, pišu nešto po zidovima. Pa se ovde svašto događa, pogotovo od onog slučaja sa Jovanovićem. Jovanoviću, šta je bilo sa Jovanovićem? Pa pustite sada to, neka mu je laka crna zemlja. Moram spremam ručak. Žena, kolika si, ne možeš da staneš u ogledalo pućić. Neće. Ja ti kažem, napravila si se u kravo ti kako hoćeš. Sve ti to ide u grudi, seko. Znaš kako je Pamela Anderson krkala, pa pogledaj sad. Jo, krmačo. E sad ću te razbijem. Kako sad vrišti? A, tu ste. Šta vam je, kako ste? Onako, kako ste vi? Živ nisam, džakuzija, da se dokopam. Kako niste živi, vi se šalite? Pa ja sam mrtav ozbiljan. Mrtav? Bio sam uva bez glave, sad se osjećam kao ceo čovek. Bio sam se zakopao između 4 zida, sad sam ustao iz mrtvih, pa sam došao da kažem veliko hvala. Hvala Petroviću što ste me vratili iz mrtvih. I baš ne znate više ni jednu reč na latinskom. Pa ne znamo, bre, Vera, ne znamo. Dobro da sam se i ove setila. E, to u školi sigurno nisi učila. Gospođa Vera, ima. Da, ima. Ona skuša duhova, ono rimsko grobice da radi, video sam Jovanovića. Pa kog Jovanovića? Pokojno. Pa nemoguće, to je vaš ovo Brazilija. Ja sam profesionalac, psiholog. 2-3 elektrošoka, ode sve. Znači, mislite, od toga nema ništa? Ma naravno, to se vaš vum poigrava sa vama. A, moguće, nisam o tome razmišljao. Nema ništa, čoveče, vaš um radi. Nema ništa. Vera, kakav sam bio, a?